Čao te čo, slikuj s njom mjenem pa. Svi u red. Čekaj se urana jema. Njema samo ja i uran ovdje. Vidi je be. Ideš napred. Sjedi. Ideš odmah. Stava snimati. Hajde, otvarajte, hajde. Čekaj da me zastani Čujkiću, vodu. Gledamo, gledamo. Gledajte. Dajanče. Rado ide dovoljno. A sam pitka majčina nanu da bi ugonim. A će trap na kanojci. Kane? Bravo. Vidi. Opara lopata. Staroj. A da mu dajem čakicu da mi učuo. Stavu mačinu. Stavu, Lopata će se menujeme. Čekaj poslije. Ajde. Vidi se mi Ajde. Orton! Kažite nešto šoferi, ajde. Orton! Kaže mi lej, će... Svaka godina padlak po narod je. Orton! A bi ti djel lopata be? Ajde, kažite nešto, ajde. Ove! Ugon da zamislim. Lopata si da muo! Zaba. Pa me te ide? Tebe čekam.